Vaše pozorište je iz Mišara, jel tako? Greška, gospodine, mi smo iz Beograda. Ako vas nešto drugo interesuje, možete se obratiti mom PR-u. Moja PR služba, ja sam stigao sa Skupštine OEBS-a. I kao što rekoh, mi smo služili tradicionalno, nemojte se smijati, gospodine Petroviću, mi smo služili naše pečene jabuke, gospodine iz celog sveta. A gospodin Dačić se prihvatio mikrofona, počeo da peva Miljacku, samo da je Mrka doveo Bekutu, pa mi bismo znali da pokažemo smo najbolji domaćini u svetu. Dalje. S obzirom da je Mišar daleko od Bele Palanke, kako ste putovali i da li ste stigli na vreme na dodelu nagrade? Ako me pitate kako sam putovao, ja ću vam reći ukratko. Bogatić, Šabac, Beograd, autoput. Onda smo otišli tamo neki strančevit put, udariše neke znakove, zove Mrkonjića, kaže Mrko šta je ovo? Ti reče pre roka završavaš, ono prođe rok. Nekako smo stigli, hvala Bogatiću, hvala osobito gradonačelniku Bogatića, ako iz SNS-a svaka mu čast, ako nije opet ništa. Opet čaš iz SPS-a može, ako je Dačiće, hvala. Poručite mu, ko bi rekao čuda da se dese, neka poprave onaj put. Hvala vam puno. Hvala vam. Molim vas, još jedno pitanje, ja moram da pitam. Ja sad lepo. Pa ne, kada ćete nam vratiti onih 10% što ste nam uzeli? Ja sam lepo rekao, vraćam 7%. Budite zahvalni, eto, moji roditelji imaju platu, penziju 90.000 dinara, minus 7%. I oni su oštećeni, nemojte, molim vas. Neko drugi pitanje? To je to. Ne, daj se od lepo. Ej, odličan si.